izlazi za legendom. Vratio sam se, čuješ me? Ne mogu da verujem da su krunisali šampiona Bladera bez mene. Kakva glupost. Vidjet ćeš ti, Džinga. Pokazat ću ti ko je najbolji Blader, ti prevarantu. Ja, Masamune Kedoja, eto ko. Dobrodošli na prvo veliko takmičenje organizacije novoosnovane svetske organizacije Beyblade i to ovdje na stadionu Metal. Publika je toliko napeta da će eksplodirati. Virgo! Pokaži im, Libra! Pošalji im letećeg bika! Ne danas, Benkei! Nije loše! Nijedan Bey ne popušta ni milimetar! Ko će izaći kao pobednik u ovoj borbi? Da li će to biti Benkei mračni bik ili Tsubasi Nora zemlje? Orlu, kontraudar! Biku! Bravo, potintari! Bik prima udarac! Još nije gotovo! Biku koristi svu snagu! Probaj ovo! Mračni bik! Udarac crvenim rogom! Pogledajte, situacija se promenila! Vreme je da je opet promenim! Orlu, razbijajući skok! Hej, drži se, Benkei! Pronađi uporište! Nisam ti rekao da se vrtiš kao seka persa! Tako je, vrti se! Hajde, vrti se! Džinga! Džinga, šta to radiš? Čekaj, šta? Bože, šta je tebi? Pobeći će nam autobus. Šta? Aha, dobro, samo trenutak. Ali imam veoma važan sastanak sa hamburgerom. Vreme je isteklo, sastanak je završen. Idemo! Ali moj hamburger, tako divan, tako sočan, ne! Turnir je ušao u završnu fazu. Ostanite sa nama da vidite ko će biti prvi pobednik nove svetske organizacije Beyblade. Pobedit će najbolji. Imaš ga, Libra! Nemoj da odustaješ! Opak i Librini napadi teraju Virga da se vrati svoj mamici. A Orlov napad iz vazduha i dalje nervira Bika. Niko ne voli Orla na svojim leđima. Au! Tsubasa i Yu su baš jaki, zar ne? Da, odlični su Beybladeri. Baš ono što nam treba za sutrašnji svet Beyblada. Svaki put kada ih vidim, pomislim da je naš glavni zadatak da ne dopustimo nekom mladom Bladeru da krene pogrešnim putem. Tačno tako. Najveća greška svetske organizacije Beyblade bila je to što su dopustili organizaciji Mračne magline da je vodi. Posle te greške svima je postalo jasno da svetskoj organizaciji Beyblade treba novi, snažniji početak. Hikaru, novi cilj svetske organizacije je da stvorimo svet u kojem svaki Blader može da se bori u fair i poštenim borbama. Pomoći ću vam kako god umem. Znam da hoćeš. Ali jesi li sigurna da ne želiš više da se boriš? Ha? Da. U ovom trenutku mislim da je to najbolje za mene. Biće mi dovoljno da podržim druge borce i da im podignem samopouzdanje za sada. Razumem. To je takođe odličan posao za Bladera. Hvala vam. Da uradimo najbolju stvar, direktore. Hikaru, prekini tako da me zoveš. Šta? Zašto me ne zoveš Besmrtni Feniks? Besmrtni Feniks? Naravno. Kako god. O ne, Virgo! Tako treba! Sve je gotovo! Yu i Tsubasa prolaze dalje u finalnu borbu! Pobedio sam! Ne mogu da verujem! Na samom kraju ti si nas spasao!
Hvala ti, Pegaze! Wow! Pegaze! Pegaze! Šta je bilo? Oče! Zašto si tako tužan? To nije Džinga kojeg ja poznajem. Ne bi ti to razumeo. I šta ćeš sada da radiš? Ne misliš valjda da odustaneš od borbi? Ne možeš da se skrivaš od budućnosti. Možda si izgubio Bej, ali ti si i dalje ovde. Znam to! Ali stvarno je jako teško nastaviti dalje. Znam. I znam da ne mogu više ovako. Ali kako jedan drugi Bej može zameniti Pegaza? Možda postoji jedan. Sećaš se priče kako je Pegaz nastao od delića zvezde? Da! Pre mnogo vremena stanovnici sela Koma su ga stvorili. Tačno. Da li znaš da nisu uspeli da stvore olujnog Pegaza iz prvog pokušaja? Šta? Vidiš, pravili su Bej koji je trebalo da se suprotstavi i mračnim silama. Međutim, čak i tako veliki majstori nisu mogli iz prve da stvore tako moćan Bej. Napravljeno je nekoliko varijanti dok Pegaz nije usavršen. Među njima Bej koji je bio osnova Pegaza sačuvan je do danas. Poznat je kao legendarni Bej. Legendarni Bej! Da, i priča se da ima više moći od Pegaza ili Eldraga. Međutim, upravo zbog te velike moći, niko nije uspeo da ga kontroliše i legendarni Bej je sklonjen. Jasno, ako je već toliko moćan. Mislim da bi ti mogao da ga kontrolišeš. Tata, gde se on nalazi? Legendarni Bej! To će biti moja nova moć! Jedva čekam da ga uzmem u ruke! Legendarni Bej! Držite se, momci, devojke, finale počinje sada! Došlo je vreme da rešimo neke stvari. Napadaj najbolje što možeš. Računaj na to i ne suzdržavaj se. Dugo vremena čekam na ovu borbu. U redu onda! 3, 2, 1! u napad! To! Sada Orlu! Pokaži mu, Libra! oba Beja se zaleću u punoj brzini! Bum! O tome vam pričam! U napad! Čekaj malo! Odakle se taj Bej stvorio? I kome on pripada? Ovo izgleda kao simpatična borba. Mogu i ja malo da se igram. Ja sam Masamune Kedoja. Ja sam najbolji blader na celom svetu. Šta? Najbolji, kako da ne. Ali, gospodine direktore! Hej ti! Šta to radiš? Ovo je finalna borba velikog turnira, znaš? Da, onda je sve super. Najjači blader se takmiči u finalu, zar ne? Super, pošto smo moji Ray Striker i ja najbolji na celom svetu. Masamune Kedoja i Ray Striker, ha? Cirkus je stigao u grad! Da, ili je stvarno toliko dobar ili se najeo čokolade. Ili jedno ili drugo. Pa meni ne izgleda kao najbolji na svetu. Ako tako misliš, bori se sa mnom. Neka hvala. Šta? Jesi li se možda uplašio, druže? Ne borim se protiv nevaspitanih. Vidimo se. Šta? Baš sam te uplašio, a? Hajde, onda bori se sa mnom. Pokaži mu ko je glavni, Libra! Tako te volim. Zašto bežiš, a? Ti si prekinuo duel, sećaš se? Biće dosadno ako te brzo pobedim. Uhvati me. Ne opet! Kako se tako brzo pokrene iz stanja mirovanja? Šta je taj Bej? Libra, sredi ga! Svaki put će se desiti ista stvar. Moraš
ćeš mnogo da učiš, mladiću, kada si pao na ovakav štos. Ne! Napad! A ti ćeš naučiti da smo strajkeri i ja najjači na svetu. Odakle si to otvorilo? Šta je bilo? Nećeš valjda da odustaneš? Ovaj dečko je opasan. Dobar pokušaj, ali Libri nije ništa. Šta hoćeš da kažeš? Bilo je zabavno upoznati tako jakog protivnika, ali ovde se naši putevi razilaze. Konačno si odlučio da upotrebiš svu svoju snagu. Da, nema bekstva od Librinih supersoničnih talasa. Ha, bekstvo? Niko ovde neće bežati, mali. Samo ti! Ako misliš da se možeš odbraniti od Librinog specijalnog udarca, samo izvoli. Ha, nikakav problem, hajde, napadaj već jednom. U redu, evo me! Specijalni udarac Libra, pakleno sečivo! Hajde, sad! O? Šta? O, nije fair! Izbjegao si moj specijalni udarac! To je zato što si spor kao puž. Nije fair, nije fair, nije fair! Još jednom! Šta god, možda kasnije. Dosta je bilo zagrevanja. Ha? Ha, dolazi ovamo, Džinga. Tebe sam došao da pobedim, čuješ li me? Šta je bilo? Uplašio si se. Prekini da se kriješ i dolazi ovamo. Bori se, Džinga. Nemoj da me teraš da ponavljam tvoje ime. Hej, dečko, ne bi da ti kvarim raspoloženje, ali taj Džinga, on ne učestvuje na ovom takmičenju. Šta? Osvrni se oko sebe, nema ga u finalu, čoveče. Hej ti, naša borba nije gotova, sećaš se? Ako Džinga ne učestvuje, meni nije mesto ovde. A? Ne idi! Nema šanse, neću, nije fair, nije fair, nije fair! Šta je s tim momkom? Čini mi se da se pojavio zanimljiv Blader. Wow! Hej, dugo se nismo vidjeli. Kako si? Znao sam da ćeš doći. Hokuto, da te pitam za legendarni bej. Otac nije trebalo da ti priča o tome. Da li znaš gde se nalazi? Molim te, reci mi. Taj bej je zatvoren na mestu duboko u planinama, a put do tamo je prepun opasnosti. Nije baš lako stići do tamo. Ja idem, dok god je taj bej tamo. Znao sam da ćeš baš to reći. Dobro, ali put neće biti lak. Bolje se dobro pripremi. Zašto pokušavaš da nas uplašiš oko to? On samo želi da vam objasni šta vas čeka. Šta nas čeka, Hjoma? Mnogi Bladeri su dolazili ovamo tragajući za legendarnim bejom. Svi su bili odlučni u tome. Ali nijedan nije uspeo. Baš nijedan. Baš niko? Zato se zove legendarni bej. To je strava! Ovo ne bi bilo zabavno da nije toliki izazov. Pazi se, ako upadneš unutra, loše ćeš se provesti. Brže! Ne zaustavljaj se i ne osvrći se. Ne sviđa mi se ovde! To smrdi! Kenta! Ne mogu da napravim ni korak više! To je bilo grozno! Kakav divan vodopad! Evo pećine u kojoj spava legendarni bej. Ha? Pećina? Gde vidiš pećinu? Tačno ispred tebe, iza vodopada. O, super! Pećina je skrivena iza vode. Moraš da prođeš tuda da bi ušao. Wow! To će se desiti ako pokušaš na silu da uđeš. Kako onda? Da li postoji neki tajni prolaz do pećine? Ne, Onda moramo sami da ga napravimo. Ha? Kenta! A, razumem! U napad! Strelče, koristi vatrenu kandžu! A jes! Uništenje bacajućim rogom!
Tako je. Hej, uspeli ste! Hvala ti, Kenta Hyoma! Ovde je baš mračno. Ništa neće da iskoči na nas, jel da? Ma sve je u redu. Kad smo do ovde stigli, sve što treba da uradim je da ga zgrabim. Mislim da neće biti tako lako. I mnogi drugi odlični Bladeri su stigli do ovde. Ali niko od njih se nije vratio sa legendarnim Beom u rukama. Zašto je to tako? Shvatit ćeš kad stignemo tamo. Stigli smo. Eno ga. Pa to je kamen. Tačno tako, fosil Beja. Takav je od kada su ga otkrili. Niko ne zna koliko je vremena prošlo. Za vreme svog dugovečnog sna pretvorio se u kamen. Hajde onda da ga probudimo. Naravno, učinimo to. Strelčeva vatrena kanđa! Arije s uništenjem bacajućim rogom! Nema šanse, nije ni mrdnuo. Neverovatno! Potezi koji su oduvali vodopad nisu ni zagrebali kamen. Možda je to samo legenda. Možda je ovaj bej samo parče stene. Kuda ćeš, Džinga? Pa onda, jel to? Baš si srećan što tu spavaš. Je li legenda u tome? Pazi se, Džinga! Šta se desilo? Džinga, šta osjećaš, Džinga? Kao da me je dozivao. Dozivao je mene. Bej razgovara sa Džingom. Da li je moguće? Da li Džinga i legendarni Bej razgovaraju? Ako me čuješ, javi se. Došao sam po tebe, je li razumeš? Potrebna mi je tvoja pomoć, čuješ li me? Ako želim da nastavim da se borim protiv svojih najvećih rivala, treba mi moć koju ti posjeduješ. Da, naravno, nije bitan razlog, zar ne? Hajde, izađi, hajde sa mnom u avanturu! Gde se nalazim? Pegaze! Pegaze! Novi Pegas! Galaxy Pegas! Uspeo si, Džinga! Ti si stvarno nešto posebno. Uspeli smo zajedno! Kakav Bej! Nikada nešto slično nisam videla! Ne mogu ni da zamislim koliko je moći skriveno unutra. Saznaćemo kad ga probam! Yeah! Hajmo, Galaxy Pegaze! Odmah sada! U napad! Neverovatna moć. On je iznad ostalih, bit će teško kontrolisati ga. Da, neviđen je, opasan divlji konj, ali to je super stvar.
Mislim da je ovo početak divnog prijateljstva. Dakle, tu si! Konačno sam te našao! Spreman sam, Džinga, hajde! Bori se sa mnom! A ko si ti?